draga pozorišna publika, dobole, dragi dobolci i gosti koji su nam došli ovdje sa strane, ne brinite, neću ništa da vam pevam. Ovdje sam samo da iskoristim priliku da zahvalim vama i onima koji su rad naše dramske sekcije podržali. Na prvom mjestu ja bih voljela da iskoristim priliku da uručimo neke simbolične poklone koje je likovna sekcija zajedno sa nastavnicom Nadom Stevanović pripremila za naše sponzore i da zaista od srca zahvalim svima koji su pružili podršku u svim segmentima naše grada. Tako da ja se nadam da ćete vi uživati to što smo mi uživali tokom čitavog ovog procesa pripremanja naše predstave. Ostvarili smo jedan značajan uspjeh na festivalu koji je odigran upravo u ovoj sali za nekih mjesec dana. Iako smo domaći, nismo bili domaćini i nije to bilo preko veze, nadam se da ćete moći to i da vidite i da uočite. I da ja ne bih dužila i trajala vrijeme jednoj jako lepoj igri, uručit ćemo ove poklončiće našim sponsorima i onda ću vas prepustiti našoj dramskoj družini. S obzirom na to da ste možda čuli da mi prikupljamo sredstva za našu dramsku sekciju, da napravimo fond iz koga ćemo finansirati scenografiju, kostimografiju i jedan odlazak u pozorište kao nagradu ovim glumcima koji su izašli na daske, ali na pozorišne daske, na daske koje život znače, ali neki od njih nikada nisu bili u profesionalnom pozorištu. Ja bih vas zamolila da u skladu sa mogućnostima, željom, voljom na izlasku iz sale date jednu vrstu dobrovoljnog priloga za ove mlade glumce koji su zakoračili u svet dramske umjetnosti, koji ja mislim da svako školovanje, dakle dramske sekcije u školama obeleže na najljepši mogući način i to ostaje u najljepšem sećanju. Tako je bilo sa mnom, tako je bilo sa mojim kolegama koji su zavrtali jedan, tako kažemo, niz dramskih aktivnosti u našoj opštini i nadamo se da će se taj niz samo produžavati i samo nastaviti. Zamolim. Nevenu Brogić, da nam se pridruži ovdje na trenutak na sceni, da primi dakle jedan poklončić. Invest Građa, kompanija isto prole. Zatim, Tomislav Stevanović. Izvolite Tomu, hvala. I ovdje se nalazi također jedno umetničko delo za restoran Boš, koji je naš treći sponsor, ali ovi nije. Hvala najviše, hvala od srca za zahvalnice svim ostalima koji su nam pružili podršku, ćemo uručiti naknadno, eto u ovoj žurbi i u ovoj čitavoj gužvi, to nismo na vrijeme pripremili. Uživajte. Yeah.
draga deco, pogodite ko sam ja. Ima dugu kosu, čarovni štapić, krila, ja sam... Vila. Pa naravno, ja sam Vila. Dobra Vila, što se vidi iz priloženog. Pitate se šta ja radim ovdje? Jako, da sam vam zadatku sam. Vidite onu tamo devojčicu. Ups! Mama me učila da nikad ne pokazujem prstom. To je cica, cica veštica. Jaka mi je ona veštica? Ona ni na metne ne zna da leti. Ali nije ona oduvijek bila veštica. Rođena je kao najlepša mala princeza, a povodom njenog rođendana njeni roditelji su napravili najveće slavlje koje se sad pamti. E, kakva je tu žurka bila? Da se samo sjetim kako se kresala. Da mi je ta malo zaboravila, ćemo se pričati. A, da. Na slavlje su bile pozvane sve Vile, ali su zaboravile da pozovu jednu tlu Vilu. E, tu je nastao mali problem. Sva Vila, da bi im se osvetila, pretvorila je kralje i kraljicu u žalosne vrbe, a princezu cicu u veštacu. I ostale da živi kod njene siromašne bake u šumi zraka i velenjaka. Čarolija će prestati sama, ako cicu poljubi neki princ. Ja treba dobro da pazim i da u tom trenutku maknem čarolijim štapićem i puf! Cica će se opet pretvoriti u princezu. Ali, koji princ je nju da poljubi? Čisto sumnjam da se i taj nete rodio. Zato idem ja malo da prošeta, a ako slučajno koji princ prođe luda, vi me pozovite. Čiribu, čiriba, lanuđe, nuja. Cica, veštica, ne zna da leti, leti na meti. Sva deca mi se rugaju, zar moraš i ti? Mislila sam da si mi drugarica. Pa, bila bih, ali... Sa rekla je, ako me vidi da se družim s tobom, neće mi kupiti novu haljinu. Kakva si ti to drugarica? Prodala bi naše prijateljstvo zbog jedne obične haljine. Ne, nije obična. Da znaš samo kako je lepa. Ima ovdje mašnu, ovdje cvetić, a ovdje novo. Dobro, a što si onda došla? Pa mama je otišla, nemam pojma, gdje. Ira, ona me zanima. Pa ako bih htjela malo da me provodiš na metli. Sad si rekla da ne znam da letim na metli. Ma daj, samo sam se šalila, mislim. Poznaš li ti još neku vešticu koja ne zna da letim? Pa, ja u stvari ne poznajem ni jednu vešticu sem sebe. A ta koju poznajem, to jest ja, i nije baš neki vozač formule na metli. Ma dobro, nego kako si povozio metlački? Kaj vozač za metli? Nikako. Voziš bez dozvole. Pa ja u stvari baš nešto i ne vozim, problem je uzletanje. Mada sam se malo i udeblja, pa možda i to problem. Ali, ajde pokušamo. Joj, ja se malo bojim. Nema čega da se bojiš, i ako se srušimo, nećemo dalje od zemlje. Ali ti je uteha, ali dobro, koji ne rizikuje, ne možda uspjeti. Znači polećemo. Čekaj, stani! Možda bih trebao da kažeš neke čarobne reči. Kakve su čarobne reči? Potom bih ja znao, ti si veštica. Nemam pojma. Pa recimo čiribu čiriba. Ili abrakadabra, hej, leti! Nisi ti nikakva veštica! Nikad se više neću družiti sa tobom! A i mamu moram da slažem da sam pala na stepenice, a lagati je jako ružno! Ja sam najnesrećnija devojčica na svetu. Deca neće da se igraju sa mnom zato što sam veštica. A kakva sam ja to veštica, ni na metru ne znam da letim. Bako! Pa šta se desilo, mila moja? Pokušala sam da provozam drugaricu na metli i srušile smo se u trnji i koprive. Sve me bolo. A drugarica više nikad neće da se druži sa mnom. Ja sam najnesrećnija devojčica na svetu. Deca neće da se igraju sa mnom zato što sam veštica. A kako sam ja to veštica, pa ni na metli ne znam da letim. Pa ti, Cico, nisi veštica, ti si princeza. Da, pričaj mi malo o tome. Svaka unuka je za svoju baku princeza. Ali ti si prava pravcata princeza. Da, prava pravcata princeza sa veštičim šeširom i metlom. Gde mi je kruna, gde mi je dvorac ako sam princeza? Čarolija te zla bila. Ali ako te poljubi neki princ, ponovo ćeš postati princeza. A sve sami prinčevi stoje u redu da me poljube. Tog tvog princa nema ni u snovima. Pa pojavit će se, Cica,
kad se najmanje budiš nadala, ti se okreneš, a iza tebe stoji princ. I moli me da me poljubi, bla, bla, bla. Pa šta misliš, zašto se ona šašava vila stalno mota ovuda? Pa možda hoće da mi mazne metlu, ili neku čaroliju. Ma ti sa tom metlom samo kuću možeš da početiš. A što se tiče čarolija, ne sjećam se da ti je jedna upadila. Sad mi se ti rugaš. Ne, nego hoću da mi veruj. Ti si princeza i kad te neki princ poljubi... Da, kad me neki princ poljubi. Koliki sam bacio sprečio njegu žabu da pretvorim na gormenu princezu. A pretvori ti njegovu žabu što se mene tiče, ali imam tebe da pretvori princezu. Nego ne znala si ja baka staka i šume se vrati vrenjaka ako ne uzim stvari u svoje ruke. Ja baka staka reći ću baki Joki, a baka Joka baki Poleksi, a baka Poleksija baki Evdoki, a baka Evdokija baki Simonidi, a baka Simonida... Stani, dok ti smisliš kako ćeš reći baka Joki, baka Joka, baki Poleksi, baka Poleksija, babi Evdoki, baba Evdokija, babi Simonidi, zaboravit ću šta si mi tela reći. U stvari, stvarno, šta si tela reći? Baka Joki, baka Joka, baki Poleksi, baka Poleksija, babi Evdoki, baba Evdokija, babi Simonidi. Šta si tela da kaže? Ne sam Čekaj, reći ću da puste glas po cijeloj carevini, da u šumi svrake i vrenjaka živi najljepša devojka u cijeloj carevini. Tako ćemo domaviti princa. I šta ćemo kad taj princ dođe? Da ga malo provozam na metli? Ili da mu kažem da su se moja baka i njene mlađane drugarice samo šalile? Ma nek on samo dođe, nešto će se dogoditi valjda samo od sebe. Sve može da se dogodi samo od sebe. Da svrake pade sa grana, da se vilenjaci pretvaraju krokodile. Ali da mene neki princ poljubi, eto je. Ma nemoj ti ništa da brineš, kad mi uzmemo stvari u svoje ruke. A sad ajde da mi pomogneš oko ručka. O Bože, kako ja lepe oči imam. U moj zamašte pogleda oborio bi svaku devojku s nogom. Kada pogledam ovako, a ne, ovako, ja sam najljepši mladić u celoj carevi. A tek što sam hrabar, ničeg se ne kupi. I što mi odbaši. Ma šta radi mami na slatka? Rekao sam ti da me ne zoveš tako. Da ko se to ljuti na svoju mamu? Lepoto, mami, da ti si najveći mladić u celoj carevi. Šta sam vam rekao? Da li ste čuli? Nisam čuvala, šta si rekla? Rekla sam da si najveći mladić u celoj carevi. Šta kažete? A znaš šta je mama čula? Mnogo ćeš se obradovati. Šta je to mama čula i od koga? Rekla mi je baba Staka, a babi Staki baba Milenija, a babi Mileni baba... Ima li ovo na kraju? Dosta. Šta si čula od tih silnih baba? Kako se štrika džemper od čiste ruske lune? A ne, čula sam. Kufnice mama, dušu mi srake i mlenjaka, živi najljepša devojka na svijetu. Šta kažeš? Najljepša devojka na svijetu? Pričaj malo o tome. Ne smeta ti što se zove kufnica. A ma, pusti sad kufnicu. Pričaj mi o toj najljepšoj devojci. E pa sad, ne znam ja mnogo, znam da je najljepša. Idem tamo s mesta, ni ona sigurno neće dodati moje zanose lepoti. Samo, šta ću joj reći? Pa šta ako zovem, kako to da je pokažem? To je lako, reci ovako. Ako neko voliš, pokloni mu osme. Ako neko voliš, pokloni mu srce. Ako neko voliš, pokloni mu srce. Ako neko voliš, poklopi mu osmeh. Ako neko voliš, poklopi mu srce. Ako neko voliš, poklopi mu ljubav. Poklopi mu školu, ljubav. Sve jednostavno, samo nikad do sad nisam poljubio ni jednu devojku. Samo napred, samo pravno. Kufnice, mamina. Sve je jednostavno kada neko voliš. Zlavila me začarali, čarolija će prestati samo ako... A
šta ako? Stidi me da ti kažem. Pa reci već kad se krenu. Zažmuri, nemoj da me gledaš. Pa dobro, dobro. Sa zadovoljstvom ću da zažmurim. Nisam ja ukraš, ali se malo plašim da me veštac. Ako se plaši da me gleda, kako će onda da me poljubi? Ako me poljubi neki princ. Šta? Ako te poljubi neki princ? Pa to, čarolija će prestati samo ako me neki princ poljubi. Pa, pa, to bi bilo zgodno. Samo što Buda ne prozir će s neki pričom, a ja uskoro od vas. Stani, da ti kažem nešto. Hajde brzo, reci pa vjeru, da li je ona normalna? Nju da poljubi. Pico, večera, dođi odmah. Hajde brzo, reci pa da ide. Eto, sad sam zaboravila. Aj, baka me zove, moram da idem. Opa, ti si stvarno princeza. Kako si, Lera? Misliš?
A kako je to mama rekla? Šta uriš kada nekoga voliš? Znam ja! I reći ću ti, ako je ovaj tvoja žentura će neće priduzeti metu i lupiti me po glavi. A ako hoće, leći ću i praviti se mrtav. Reći, što uriš nekoga voliš? Ako nekog voliš, pokloni mu osme. Ako nekog voliš, pokloni mu srce. Ako nekog voliš, pokloni mu ljuda. Ako nekog voliš, pokloni mu koju baj. Poljubac, poljubac, poljubac. Ljudice mi pošlo nekog poljubac. Dosta ja on stidim se. Amam te, čoveče, propustit ćeš trenutak. Evo ti lepe žene, pa vidiš čoveče, vidiš kako te zaljubljeno gleda. Moraš da je poljubiš i da, ne znam, nemam pojma, ti si princ, ti znaš kako to ide. Ljubo, ja sam najveći. Dobro, pufnice, mami, mama, to smo čuli, pufnice. A sada, šta si ono ti, ja, ne mogu da sediš, ne moraš da je poljubiš, ne možeš da ostaviš tako ženu na cedilu. One su tu da ti budu lepe, da ti potroše para iz novčanika, ali ne da budu otkačene. Ne mogu se, sliši koliko je ovdje djece. A ja sam, ovdje, ćao! Stani, konju! Ja trebam da gledam. A ogledalce? E, to ću ja da uzmem, može da se proda. On je otišao. Da, on je stvarno otišao. Ma, i nije neki princ. Takvih prinča ima stotine, hiljade, ma ima ih milijon. Ja sam sad princeza, najlepša, najpametnija. A i svakako sam hrabrija od njega. Ja sam ga spasila od gusara, on meni tako. Vi! Eto, šta da vam pričam? Sve možete pretpostaviti sami. Ptica se iz veštice pretvorila u princezu, njene roditelji su si žalosti horba pretvorili u kralja i kraljicu, a babu stalko je povela u svoj dvorac. Ali, cica nije toliko srećna. Ne jede, ne pije, pa čak nije ne želi da spava. Ako se pitate zašto, e pa vidite i sami. Cica, mila moja, pa zašto ništa nisi jela? Ne mogu, bako. Pa zašto? Spremila sam ti palačinke sa nutelom, i krompiriće, i kuglice od kokosa. Ne mogu, bako, nisam gladna. A da se ti, cica, nisi malo zaljubila? Šta je tebi, bako? Još se nije rodio taj u koga bi se cica princeza zaljubila. Da, da. Nego, ne zvala si ja, baka Staka, i šume svraka i lenjaka, ako ne uzem stvari u svoje ruke. Ja, baka Staka, reći ću baki Joki, a baka Joka, baki Polesi, a baka Polesija, baka Evdoki, a baka Evdokija, baka Simonija... Mama, dok to više sa tim tvojim babama? Jedino, ako mi uzemo stvari u svoje ruke, sazvat će taj ko treba da sazva da si ti tužna kod njega. A zbog koga sam ja to tačno tužna? U ostalom, da ti i tvoje drugarice, babe, niste uzela stvari u svoje ruke, ja nikad ne bi upoznala ono zbog koga sam tužna. Da, pa bi još uvijek ostala veštica. Mi radimo sporo, ali efikasno. A sad, akcija! Stani, bako! Da se ja to nisam stvarno zaljubila. Ma, ni govora. Ružan je, smotan, a ima i klampe uši. Ali ja ga ipak volim. Hej, koga voliš? Nikoga. Čula sam da nekog voliš. Samo ti se učinilo. Ne, nije mi se učinilo. Rekla si, ali ja ga ipak volim. Dobro, volim ga, pa šta? Pa ništa, nego koga volim? Jednog princa. Ni manje ni više nego baš princa. Pa šta? Ja sam princeza. E, vidim, nema više našeg vozanja na metlju. A jesmo se i vozane, pa prvo traku grne kod mene. Nego, šta ja sada radim? On se ja se zaljubila, a on otišao. Ne brini ti, vratit će se on. Uvek se vrate. A umeđu vremenu, dok čekamo da se vrati, mogli bismo da pojedemo one palačinke i kuglice od kokosa. Srela sam koju baku, rekla mi da ih pravim. Ne mogu, od kad sam se zaljubila, ništa ne mogu da jedem. Pa i meni bi da ti kažem, dobro došlo jedno zaljubljivanje, malo sam se udavljala. Ali, ako ne jedeš, bit ćeš ko špageta, a tak se nikad neće vratiti. Misliš? Da, zato hajde na palačinke. Hajde, juriš! Ali mama ti je napravila krompiriće, baš onako kako ti voliš. I palačinke sa plazmanim nutelom. I kuglice od kokosa. Ne mogu, nisam gladna. A da si ti možda, nisi gladna. Ma to me nema ni govora.
još se nije da dao koji bi se ja, princ, najbolji svijet, zaljubio. E pa, onda da. Ja sam mislila ti si ljubila, pa koga da se kaže, rekao mi je baba Sakra, a babi Sakra baba Milenija, pa babi Milenija... Dosta, dosta, šta se bilo tih silnih baba? Da sad, to nema ni veze, pošto ti nisi zaljubila. Možda jesam, možda, malo ću se. Šta si čula? Rekao mi je baba Sakra, a babi Sakra baba Milenija, a babi Milenija... Dosta, šta si čula o tih silnih baba? Evo, čula sam da presvećam babu i kažem, dušu mi srati, Brenjana, ima jedna mala princeza i ona je dužna zbog tebe. I ne daj ništa, čak ni kuglice od kokosa. Čak ni kuglice od kokosa? Onda je ona stvarno. A kako se zove? Rekla mi je baba Staka, baba Staka, baba Milenija, baba Dosta! Reci samo ime priskoči babe. Cica. Cica! Cica kažeš, dođi mama će te zagrati. Ona je tužna, zbog mene je tužna. Pa pobogu, dete, kako možeš da se radiš kad je neko tužan? Ali ona je zbog mene tužna. Dajte pločnike da pojete, pa idem dalje. A kako su ti neka? Što liš kada kada nekoga voliš? Ako neko voliš, poklani mu osne. Ako neko voliš, poklani mu srce. Ako neko voliš, poklani mu noga. Ako neko voliš, poklani mu kolu bar. A sad idem. Samo na... podnositi ljubav kad nisi gladan, a i klapkiši rešavaju sve probleme. Da, bojala sam palačinke, sad mogu da nastavim da patim po ljubav. Izvoli, ajmo sad sve ispočetati. A jel ono ta tvoja princeza što ne jede zbog tebe? Vidim krka palačinke koja se postavlja na svetu. Če, hajde dobro na dva, dobro da gome da neće. Hajde se na kuhnice, možeš ti ideš da mu zvoniš, ljubav vas na kuhnice. Ne mogu. Zašto ne možeš? Sada sam se zaboravio. Joj, pa on, daj, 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 Ako neko voliš, poklani mu osme. Ako neko voliš, poklani mu srce. Ako neko voliš, poklani mu ljubav. Ako neko voliš, poklani mu Ako neko voliš, poklani mu srce, ako neko voliš, poklani mu ljubav, ako neko voliš, poklani mu poljubac. Ajde, sad i mi, sad i mi!
Thank you.